meni je zadovoljstvo da posvetim ovoj budućnost grada, budućnost Srbije i mislim da je povod izuzetno dobar, izuzetno lep. Drago mi je da su deca zadovoljna, drago mi su dobile lepe igračke, drago mi je da su podovi u gradu 758.000 deca ovde zamenjeni, vidi se odmah boljitak. Moram da kažem da lokalna samouprava iz budžeta zajmila 178,5 miliona dinara za vrtić, što moram da priznati da nije mala suma i mi se trudimo da svaki vrtić ima adekvatne uslove. Verovatno ćemo, sad radimo projekat za Prvomajski cvet i mislim da će to biti jedan reprezentativni objekat i da će svi želiti tamo biti. Mislim da ćemo time rešiti problem primanja u vrtiću, znači svako dete će onda imati mesta, verovatno ćemo izdeti određen broj vaspitača da budu primljeni i onda ćemo, stvarno, na moje zadovoljstvo, zadovoljstvo uprave grada, normalno zadovoljstvo i direktorke vrtića, da sva deca budu primljena u onih obuzela u vrtiću. Sad tako. Ih ima 70, koliko ja znam, otprilike tako, tako, mislim da deca ne zaslužu da budu podeljena, da neko bude socijalizovan, neko ne, i mi ćemo se svom snagom truditi da ovaj projekat koji radimo, da ga završimo do kraja i ponovno kažem, ogroman prostor nam stoji tamo i mislim da ćemo napraviti jedan stvarno vrtić gde će svi želiti da budu tamo. Da. Mi pravimo projekat, mi ćemo projekat uraditi, ja se nadam da čim radimo projekat, imamo i svi mogući uslovi da to odradimo, da ćemo odraditi sredstva iz budžeta i stvarno ja kao zamenik gradonačelnika bit ću presrećen da to se stvari, jer onda na taj način rešavamo problem, to je gradski problem, problem svih nas. A što tiče radova, mi smo, ja sam rekao malo pre, mi smo za vrtić izvojili 178,5 miliona dinara. Verovatno 4-5 miliona smo radili, sad 3 miliona je rađeno oko kanalizacije tamo u centralnom vrtiću. Ovde je rađeno 750.000, milioni nešto je rađeno, koliko ja znam, za... Neven. Za Neven, da, tako je. I to je ono što